Vučiću, a? Pogotovo Vučiću, a? Šving. Švaba je napravio, kažu da je mnogo glup sistem. Sistem rasklapanja ruku. Ko je ovako pogleda, shvatit će. Ja sam skonto odmah. Zašto je glup sistem? Ono ga majstor žare. IGM firma. Kaljuga ovdje, kaljuga, gradilište. Gledilo se sve. Ne čujemo ništa što je spojačilo to. Denisa, evo ga Denisa. Thank you.
šta sviram. Tu snimi, veriš? Snimam. Zašto? Za BBC. Ma nemoj. Ma nemoj. Ma neću. On mi ne veruje, Nikice. Ne veruje da je za BBC. Je, je. O, ja zverujem sve. Ej, oni Srbima sve veruju. Pogotovo Vučiću, a? Pogotovo Vučiću, a? Pa Tačiću. Ja, ja. Pogotovo mi. A bo to što je to od BBC? Za BBC te snimam. BBC, ja mislim oni joj BBC. Ne za BBC, pa znaš što hoćeš? A? Za... Osamir. A? Kako se zove? Osamir. BBC, ja bo to što je televizijom. Pa znaš šta? Ne bolje. A?